Kada se pre 10 godina grgurevačka porodica Čarubđić odlučila da ozbiljno uđe u voćarsku proizvodnju i podigne modernu plantažu jabuka i nektarina, meštani su samo slegali ramenima, puni sumnje da će velike ulaganja, kakva zahteva takav poduhvat, doneti finansijsku dobit. Međutim, vreme je dalo za pravo ovoj sremačkoj porodici, koja sada može da se pohvali vrlo respektabilnim voćnjakom i po površini i po opremljenosti. Ovo je moja dedovina, južna padina Fruške gore, selo Grgurevci, opština Sremska Mitrovica. Trenutno gde se nalazimo, tu nam je imanje i salaš, površina je nekih 20 hektara, 12 hektara je jabuka, 8 hektara je nektarina i breskva. Osim te proizvodnje voćarske, radimo i čuvanje, skladištenje, pakovanje tih naših proizvoda. Posjedujemo hladnjaču kapaciteta 400 tona i svu propratnu mehanizaciju za proizvodnju. Kada su Grgurevčani uvideli da od voćarstva može daleko bolje da se živi nego od uobičajene ratarske proizvodnje, na južnim obroncima Fruške gore počeli su ubrzano da niču brojni voćarski zasadi i to, što je još važnije, opremljeni sistemima za navodnjavanje i protivgradnim mrežama. Tome mnogo doprinala i agrarna politika grada Sremske Mitrovice, koja je do njihovih plantaža dovela i struju, neophodnu za zalivne sisteme. Ovo nije voćarski kraj, to moram odmah da kažem, ali u poslednji 10 godina Južna padina je dosta promenila svoju strukturu, da kažemo, biljne proizvodnje, tako da smo i mi intenzivirali. Mi smo neki pioniri, da kažemo, posle ovih propalih državnih društvenih kombinata, mi smo najzbiljnije ušli i povukli smo, da kažemo, neke prijatelje, kumove i komšije, da i oni krenu u tu savremenu, intenzivnu proizvodnju i mogu slobodno da kažem da dobro im ide. Širi se, ne nešto mnogo, ali par hektara svake godine u selu se podigne intenzivni zasada pod mrežom, navodnjavanjem. Dobili smo i struju, elektrifikacija polja je urađena, što je jako dobro i svima nam pomaže da lakše proizvedemo robu. Boško kaže da je vreme pokazalo da u voćarstvo ne treba ulaziti ukoliko se računa na kratkoročnu dobit. Takođe, velika je istina da voćnjaci bez moderne tehnologije nemaju šta da traže na tržištu koje nagrađuje samo kvalitet. Potrebno je neki duži vremenski period, evo ja konkretno 10 godina već ulažem u ovaj voćnjak što koji sad vi vidite. Od sadnica, bunara, navodnjavanja, protivgradne mreže, sve mehanizacije da bi se to što kvalitetnije lakše odradilo. Ali opet taj neki rad i trud, ja verujem, da se isplati na neki duži rok. Voćarstvo se mora raditi na duži rok i jednostavno taj neki rezultat ne sme da izostane. Bolje je odraditi jedan hektar intenzivnog zasada kako treba, nego pet raditi na otvorenom ili, da kažemo, neke starije sorte i bez vode i bez protivgradne mreže. To je jednostavno nesigurna proizvodnja. Tržište je veoma zahtevno, traži kvalitet u svakom pogledu i tu je računica. Naš sagovornik ističe da se do ovakvog napretka ne bi stiglo u relativno kratkom roku, da voćarstvu ozbiljan vetar u leđa nije dalo i Ministarstvo poljoprivrede i Pokrajinski sekretarijat za agrar kroz brojne subvencije koje je koristilo i ovo veliko gazdinstvo. Pomoć države, odnosno pre svega Ministarstva poljoprivrede, pa i Pokrajinskog sekretarijata je bila značajna od samog podizanja voćnjaka preko sistema za navodnjavanje i sistema protivgradnu zaštitu. Takođe i pri kupovini priključnih mašina, pogonskih mašina, mi smo aplicirali. Na našu sreću smo imali pozitivan odgovor i to nam je 50% vetar u leđa, da kažemo, da bi mogli da odradimo sve ovo kako treba i na ovom nivou. Kako će ove godine na tržištu proći fruškogorski voćari još je teško predvideti, iako izveštaj iz voćarskih rejona širom Evrope govore u prilog tezi da će se posle korone voće nešto više plaćati nego prošle godine. S druge strane, kišni maj donio velike probleme u zaštiti biljaka, te će možda rod biti nešto manji od prošlogodišnjeg. Pa kako će biti 2020. to ćemo videti, rod je malo slabiji. 2019. nam je bila odlična i po kvalitetu i kvantitetu. Radimo sa par izvozničkih firmi,
da kažemo da smo zadovoljni. Otkupe nam sav rod i prve i druge klase. Za 2020. očekujemo možda bolju cenu, ali će biti manji prinos. Jednostavno dalje je to doprinjela klimatski uslovi ili smo mi malo preforsirali prošle godine, ali očekujemo da će se to na kraju sve izaći na dobro. Voćarstvo je radno vrlo intenzivna grana agrara, jer je prvenstveno za berbu u voćnjaku potrebno mnogo ljudi, a radne snage je sve manje. Uglavnom odlazi na platežnija evropska tržišta. Ove godine će možda situacija biti drugačija, jer su se zbog epidemije COVID-a svi ti radnici na evropskim plantažama vratili kući i neće moći do kraja berbe da odu na svoja stara radna mesta, ali će dugoročno ta činjenica biti veliki ograničavajući faktor za dalji razvoj voćarstva. Upravo zbog toga ni čarubđići ne planiraju povećanje plantaža. Mi konkretno imamo trenutno svu radnu snagu iz sela i ove naše površine odradimo na vreme i kako treba. E sad, da li će biti više ili manje, vidjet ćemo. Cena rada je skočila, da kažemo, ali jednostavno pratimo sve trendove i računicu pravimo i sprem nas, i sprem radnika i troškova proizvodnje. Za sad ide korektno, ne možemo nešto previše se širimo, iako bi mogli, površine posjedemo u svom vlasništvu i sve ostale resurse, ali manjak te radne snage nas malo ograničava. Naša državna uprava se nada da će, poučeni iskustvom iz posljednjih nekoliko meseci, kada su ih države za koje su radili isterivale s radnih mesta i uskraćivali im zdravstvenu zaštitu, mnogi naši gastarbajteri shvatiti da je kod kuće ipak najbolje i da u Srbiji ima poslova od kojih uz malo ulaganja može dobro da se živi. Ipak zdrav razum govori da se neće mnogo ljudi povesti za takvom logikom, iako je ispravna, te da će problem radne snage biti možda i najbitnija stavka kod svake poslovne odluke u radno-intenzivnim granama agrara, poput voćarstva i povrtarstva.